Apsolvirao je Miske, 76. već za BiH i daje mesto nadolazećoj zvezdi, nadolazećoj Zmaju, Izet Kajrović. Rođen u Brugu, u Švajcarskoj, Grasshopper Zürich, najveći švajcarski klub, nije to Basel, pošto gledalci nemojte gledati zadnje godine. Viša, završio je Pape s izmenama, jedno je napravio Kozak, bit će ovde dobre nadoknade. Bosanci, pa da li je moguće? Da li je moguće? Otvorilo se! Izete! Klanjam ti se, Izete! 2:1! Izet Kajrović! Pa rekoh ja! Dobrodošao u pravu raju! 2:1! U pravu raju dobrodošao! Bosansku! Joj bombe! Šta je ba ovo bilo? Koji je ovo projektil?